Znači, evo nama našeg poznanika starog. Marko. Ajde, snimaj. Evo sad, 3, 2, 1, sad! Snimam. Ajde, reci. Čus! Čekaj, Marko. Idem na sok. Ideš na sok? Da. Sam. Što s ovom? A ne ideš sad sa mnom jer se meni žuri. Hoćemo iti driput. Hoćemo. Kad te ulovim negdje, onda bi išao s tobom. Može. Može. Ne, jednače opet. Jel imaš curu ili dečka? Curo. A dečka nemaš? Nemam. Aj. A gdje ti je cura? Ne znam, na poslu još. Drmaš je? Da. Aj, bok. Ajde, budi mi pozdravljen, pazi na sebe. Vidimo se, driput. Aj, bok. Može, ajde malo.